Stanari više od 50 zgrada u Nišu spremni su da upute dopis toplani kako bi zatražili korigovanje cene grejanja u Nišu. Da li će njihovi zahtevi i biti uslišeni, razgovaramo sa direktorom toplane Slobodanom Maksimovićem. Gospodine Maksimoviću, dobrodošli u studiju Južnih vesti, pre svega. Dobar dan, bolje vas našao. Ajmo ovako da krenemo od početka. Zašto su pre svega računi veći za prethodni mesec od onih koji su bili ranije? Pa pre nego što odgovorim na to pitanje, ja bih hteo da istaknem nekoliko stvari. Prva stvar je da toplana ne donosi nikakve propise, nego samo izvršava, odnosno radi po propisima koje je donela nadležna uprava i Skupština grada. To je jedna stvar. Druga stvar je ono što treba da svi shvatimo, jer već godinu dana iza nas mi smo počeli da merimo. Nikakvih problema nemamo sa distribucijom, jer smo navikli da platimo struju onoliko koje strujomer izmerio. Toplana sada ima svoje strujomere koje se zovu kalorimetri i meri se isporučena količina toplotne energije. To što neko nije imao grejanje nekoliko dana, dan, dva, to što neko je imao slabije grejanje, nije osnov za smanjenje računa, jer je kalorimetar izmerio onu količinu toplotne energije koja mu je isporučena i to mora da se plati. Što se tiče računa, znači pitanje koje ste vi postavili, u januaru mesecu došlo je do korigovanja, nekog malog korigovanja cene zbog povećanja prirodnog gasa još u novembru mesecu. I mi smo januar mesec isterali, izgurali sa cenama koje su bile formirane još u novembru mesecu i na koje je gradsko veće dalo saglasnost. Međutim, od 1.1.2015. godine stupile su na snagu neke izmenjene okolnosti, odnosno u obavezi smo da poštujemo ugovor o pristupu Evropskoj energetskoj zajednici, gde je prirodni gas na slobodnom tržištu. To znači da mi celog meseca trošimo prirodni gas, po isteku meseca naš dobavljač izmeri koliko smo potrošili i fakturiše nam po onoj ceni koja na taj dan važi. Došlo je 1. februara do enormnog povećanja cene od 24,31% je poskupljenje gasa, što je izazvalo promenu cene, jedinične cene varijabilnog dela za 20,3%. Međutim, računi su bili veći, to je tačno. Zbog čega? Iz prostog razloga što naši korisnici, kada bi plaćali svoje račune u vreme kada ih i troše, to bi se jasno videlo na njihovim računima da je poskupljenje 20,3%. Koliko ja razumem, da kažem, toplana po opštoj upravi za komunalne delatnosti i grad, stavljeni su pred svršen čin tom odlukom da prosto moraju da prihvate to da se gas fakturiše sa tim završnim danom. Ne samo toplana i grad, nego cela Srbija. Taj ugovor i obaveze su preuzete još 2005. godine sa primenom od 1.1.2015. godine. To je suština. Znači, samo da pojasnimo, vi sada možete da tu cenu koja vam fakturiše Jugorosgas, u ovom slučaju koja je dobavljač Niške toplane, obračunate i uvećate račune bez obzira na odluku gradskog veća o ceni grejanja. Znači, može naknadno da se... Da. Zakon o komunalnim delatnostima predviđa da isporučilac toplotne energije ima pravo da bez saglasnosti gradskog veća izvrši korekciju cene toplotne energije, ali pod određenim uslovima. A to je da kad god dobije i saglasnost gradskog veća. Ako ga ne dobije, u obavezi je da vrati cenu na staro i da izvrši obeštećenje svojih korisnika. Da li gradsko veće dalo odobrenje za ovu poslednju cenu koju obračunate građani? Ne, još nije. Mi smo uputili odmah, znači 12. februara smo formirali cenu, odnosno nadzorni odbor je doneo odluku o formiranju cene. Mi smo uputili nadležnoj upravi, jer to je ovaj put, i nadležna uprava je pripremila to za gradsko veće i ja se nadam da će na jednoj narednoj sednici biti usvojena. A ukoliko se ne usvoji, kako je? Ukoliko se ne usvoji, mi smo u obavezi da vratimo cenu na prethodni nivo i da svima korisnicima kojima smo fakturisali po uvećenim cenama izvršimo nadoknadu, odnosno da im ili vratimo novac ili da im priznamo te kilovate za naredni period. Znači, nekako bi trebalo da troškove snosi toplana ukoliko se... Naravno. Moram da kažem još jednu stvar. Obzirom da nas je zatekao
januar mesec bez ovakve odluke Skupštine grada, jer Skupština grada nam je dozvolila da tako radimo na osnovu zakona o komunalnim delatnostima, mi smo januar mesec napravili čist gubitak od oko 50 miliona dinara. Jer smo fakturisali korisnicima po ceni koja je formirana po staroj ceni grejanja od ovog prirodnog gasa, a mi smo ga platili Jugorosgasu po novoj ceni. Mi smo ga platili? Plaćamo ga. Pošto znamo da je račun toplane blokiran, da. Kako je trenutno stanje na računu i ta situacija se Jugorosgasu? Nas su blokirali 4. ovog meseca i mi činimo ogromne napore da skinemo blokadu. Naš dug u trenutku blokade je bio 730 miliona dinara, a onda nas je posle dva dana nam je stigao račun za februar na 262, znači otišli smo preko milijardu dinara. U ovom trenutku smo mi dužni Jugorosgasu negde oko 820 miliona dinara. Mi taj novac nemamo da platimo i to je svima jasno, pa i Jugorosgasu, ali razgovaramo sa njima i dogovaramo se na koji način i u kom periodu da to isplatimo kako bi mogli normalno da funkcionišemo, odnosno da oni povuku blokadu. I ja se nadam da ćemo mi do kraja ovog meseca sigurno povući blokadu. Rekli ste da je gubitak samo u prethodnom mesecu bio nekih 50 miliona dinara. Dakle, na koji način toplana može da posluje pozitivnije da bi mogla da isplati sva ta dugovanja? Takvi gubici se više neće javljati iz prostog razloga što sam rekao da nam je Skupština grada dozvolila da korigujemo cenu onog trenutka kad dođe do promene cene gasa. Međutim, i bez obzira na sve to, toplana ima veliki problem sa likvidnošću. Znači, mi fakturišemo mesečno negde između 200 i 220, nekad i 250 miliona, zavisi kakav je mesec bio. Međutim, 10% naših korisnika, ja volim da kažem, uredno i redovno ne plaćaju svoje račune, tako da otprilike mi imamo problem sa nedostajućim sredstvima između 200 i 220 miliona. Pored to, tih 200 220 koje se nisu... Na mesečnom nivou, tako? Na mesečnom nivou. Da, na mesečnom nivou. Izvinjavam se, ne na mesečnom, nego na godišnjem nivou. Dobro. A pored toga, to što smo manje ubrali između 220 i 250 miliona dinara, mi smo na taj novac platili dodatno i 10% PDV-a, tako da to uvećava sredstva koje manje prihodovala toplana, s kojima toplana manje raspolaže. Tako da imamo stalni, permanentni problem otplate obaveze prema Jugorosgasu. Da li taj permanentni problem može da ugrozi redovno grejanje Nišlija? Ja se plašim da može. I ja sam ne jedan put apelovao, ne na one korisnike koji ne plaćaju, jer na njih izgleda čovek ne može da apeluje, ali sam apelovao na sve one redovne korisnike, a to su za divno čudo najugroženiji slojevi naših sugrađana, penzioneri naravno, koji čim dobiju penziju, odmah izmiruju svoje obaveze. Ja sam upravo na njih apelovao da oni utiču na svoje komšije, prijatelje, rođake i tako dalje, kumove, da isplate svoje račune kako ne bi došli svi u problem. Da li grad treba da isplati svoj deo dugovanja? Naravno, grad isplaćuje svoj deo. Grad je imao obavezu da u određenim porcijama, da kažem mesečnim, pošto i grad ima ogromnih problema oko likvidnosti, mali su prihodi, male su uplate u budžetu, tako da i grad u zavisnosti od svojih mogućnosti to radi i to redovno radi i ja se nadam da takvih više problema neće biti. Da se vratimo na korisnike, ja sam u svojoj najavi rekao da se stanari više od 50 zgrada pripremaju da vam upute jedan dopis. Oni traže da se cena koriguje. Vi ste objasnili da je Srbija stavljena na malte nepred... To je nemoguće. Znači, nemoguće da je... Cenu korigovati je nemoguće, jer ne zavisi od nas. Znači, mi ono što platimo Jugorosgasu, to moramo da naplatimo od naših korisnika. Cena je formirana tako da nema ni jednog jedinog dinara ostatka. I smanjenje cene, jedinične cene grejanja, ne postoji mogućnost. Postoji nešto drugo. Postoji mogućnost da se korisnici sami organizuju, da ugrade opremu za individualno merenje regulaciju i da sami upravljaju svojim budžetom. Znači, ovog meseca nisam u mogućnosti da platim velike račune, imam obavezu da kupim detetu patike, ja ću smanjiti grejanje,
manje ću ga platiti i izmirit ću neke druge obaveze. Sledećeg meseca, kada ne budem više imao neke druge obaveze, moći ću komotnije da se ponašam. To je jedini način da se... Ali opet i ta situacija je neizvesna i da smanje grejanje pitanja, ako Jugorazgas, recimo, poveća svoju cenu, onda obračun bude veći, onda se ušteda malte ne i ne oseti. Da vam kažem, znači, Jugorazgas se ponaša tržišno. On kupuje gas od Srbija gasa, na Pojatama i nama ga isporučuje, naplaćuje. Niti Srbijagas, niti Jugorazgas ne određuje cenu prirodnog gasa. Cena prirodnog gasa se formira na svetskom tržištu i ona je izražena u dolarima. I na dan fakturisanja ta cena se pomnoži sa srednjim kursom dolara Narodne banke Srbije i to je cena gasa. Kakva je situacija politička u svetu, kakva je situacija sa snabdevanjem energenata u celoj Evropi, mi nažalost delimo njihovu sudbinu i obavezni smo to i da platimo. Rekli smo da je skoro nemoguće korigovati cenu, ispuniti te zahteve građana, ali ste najavili nedavno da će biti korigovan korektivni faktor, takozvani, da će sa 2 biti ispušten na 1,6. Već je korigovan, je li tako? On je već korigovan, nadležna uprava je dobila zadatak od gradskog rukovodstva da uradi novi pravilnik. Novi pravilnik je urađen. Faktor je korigovan sa 2 na 1,6. Na konferenciji za štampu koju smo imali, na kojoj ste uostalom i vi bili prisutni, bio je i zamenik gradonačelnika, gospodin Slavković, i on je sam rekao da je struka rekla da korektivni faktor mora da bude 2, ali da je donešena politička odluka da se stavi da bude 1,6. Gospodin Slavković, kad ste ga već pomenuli, najavljivao pre toga da bi mogao možda da bude 1,26, zbog čega se od toga odustalo? Ja ne mogu da komentarišem izjave, ja to nisam čuo, ali ja vam kažem, struka je rekla da taj korektivni faktor treba da bude 2, da bi pravilna preraspodela bila. Donešena je odluka da bude 1,6, bit će 1,6 i mi vršimo korekciju svim onim korisnicima koji su svoje račune platili po faktoru 2, vršimo preračun na faktor 1,6 i bit će im korigovani računi u narednom periodu. Prema nekim informacijama koje ja imam, firmama koje uvode kalorimetre, pojedinačne merače u stanove Nišlija, 1,6 korektivni faktor ne odgovara iz više razloga. Pre svega što prema njihovoj matematici građani koji uvode merače plaćaju skuplje nego li oni koji plaćaju korektivni faktor. Da, može da se desi, teoretski to može da se desi, čak i u praksi se to dešava, ali se to dešava kod onih korisnika koji su ugradili opremu, a ne koriste je. Znači, predlog je i preporuka je, ugradili ste opremu, koristite, štedite, nemojte da vam u stanovima bude 23-24 stepena, u ostalom propisana temperatura je između 19 i 22, ako se budete ponašali ekonomično, nećete se to dešavati. Korigovat će se i januarski računi, upravo zbog toga što je jedan deo tog računa obračunat po višoj naravno, ceni, a ne, naravno, nije trebalo tako naravno da bude. Kako se to desilo? Pa prosto, 41 godinu je toplana radila tako što je prvo čitala tako kako je čitala. Odnosno, čita se između 10. i 15. svakog meseca, da bi računi, zbog dinamike štampanja, zbog obaveza prema objedinjenoj naplati i drugim udružiocima, podaci stigli do 25. u objedinjenu naplatu i da bi oni mogli da oštampaju račune i da ih distribuiraju. I mi smo do sada to uredno radili. Međutim, nikada se do sada nije desilo, a prvi put se desilo u januar, 1. januara, da je cena u toku grejne sezone korigovana. I naravno, sve nas je to zateklo. To je jednostavno urađeno onako kako se radilo svih prethodnih 41 godinu i došli smo u situaciju da smo korisnicima deo potrošene energije u decembru naplatili po cenama iz januara meseca i mi ćemo iskorigovati sve te račune i na ovom računu će oni dobiti korekciju, odnosno manje će platiti ili će im biti priznata i plaćena. Koliko vidim, vi tu navodite kao neku kolektivnu odgovornost svih u toplani. Da li je neko zaista pogrešio u tim obračunima? To je nešto što se radi računski, što se radi softverski. Jednostavno, nije prepoznat, nažalost, taj problem
i ja se lično izvinjavam svim našim korisnicima što je došlo do toga i svima ćemo im korigovati te račune. Ali se to odnosi samo na one korisnike koji svoje račune plaćaju u punom iznosu. Znači, plaćaju onoliko koliko su stvarno tog meseca potrošili. Oni kojima se računi dele na 12 meseci, koji plaćaju samo deo računa u tom mesecu, a deo tek preko leta, ne postoji nikakav osnov da se njima koriguje račun, jer njima se samo deo te energije fakturiše. I za kraj, evo, naveli smo problem sa likvidnošću, naveli smo nezadovoljstvo građana cenom grejanja, koje je skoro nemoguće ispraviti, naveli smo već dve korekcije, dve različite stvari. To su neki, nazovemo ih, problemima sa kojima se bori toplana. Da li u svemu tome vidite negde vašu odgovornost? Znači, ja sam godinu i po dana u toplani. Mnoge stvari su popravljene, jednostavno, naš najveći problem, da budem iskren, je nepostojanje pisanih procedura. Mi smo do 2004. godine, odnosno toplana je ušla u uvođenje ISO standarda i onda je to na jedan volšebni način prekinuto. Mojim dolaskom ja sam dao nalog da se ponovo uvedu ISO standardi, to je proces sada koji je malo komplikovaniji i dugotrajan. Ja sam siguran da ćemo uvođenjem ISO standarda ne možemo nikada rešimo 100% problema, ali da će preko 99% problema na taj način biti rešeno i korigovano. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Aleksandar Stankov.